Dobroveče, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Savet bezbednosti Ujedinjenih nacija raspravljao je o šestomesečnom izveštaju o Kosovu i Metohiji. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je na sednici da Priština stvara nepodnošljive uslove života za Srbe. SAD zabrinute su zbog zastoja u normalizaciji odnosa. Etničko nasilje se nastavlja pod okriljem privremenih institucija u Prištini, poručio je predstavnik Rusije. Kina poziva Prištinu da povuče jednostrane poteze koji dovode do destabilizacije. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je na prijemu za ambasadore Ujedinjenim nacijama da je Srbija uvek bila posvećena povelji Ujedinjenih nacija i njenim rezolucijama i da veruje da su to glavni principi sveta sutrašnjice. Govoreći o nacrtu rezolucije o Srebrenici, predsednik Vučić je rekao da Srbija traži da ona bude povučena jer ne vodi pomirenju, već destabilizaciju u regionu. Predsednik Aleksandar Vučić organizovao je prijem za stalne predstavnike u Ujedinjenim nacijama povodom predloga rezolucije o Srebrenici o kojoj bi trebalo da se raspravlja početkom maja. Predsednik Srbije je, govoreći o predlogu rezolucije o Srebrenici, rekao da je nacrt te rezolucije rađen 6 meseci bez znanja i saglasnosti ne samo Srbije, već i svih u Bosni i Hercegovini. U Skupštini Srbije poslanici su sa 165 glasova usvojili izmene zakona o lokalnim izborima koje omogućavaju da se svi lokalni izbori održe 2. juna. Protiv je bilo 26, dvoje je bilo uzdržano, a 11 nije glasalo od 204 poslanika. Skupština je prihvatila da ovaj zakon zbog naročito opravdanih razloga stupa na snagu u roku kraćem od 8 dana od dana objavljivanja u Službenom glasniku. Izmenama i dopunama zakona o lokalnim izborima se omogućava da se beogradski lokalni izbori koji nisu održani u decembru održe istog dana, 2. juna, što je bio jedan od zahteva opozicije u razgovorima o poboljšanju izbornih uslova. U Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru do sada je ispitano 14 svedoka u postupku protiv Dejana D. i Srđana J., osumnjičenih da su ubili dvogodišnju devojčicu Danku Ilić. Iz tužilaštva su za Tanjug potvrdili i da bi sutra trebalo da bude ispitan otac Srđana J. u svojstvu svedoka. U pritvoru se nalazi i otac Dejana D., dok je njegov rođeni brat Dalibor D. preminuo tokom policijskog zadržavanja, zbog čega je naložena obdukcija. Telo devojčice Danke Ilić još uvek nije pronađeno. Pre 25 godina NATO je bombardovao zgradu RTS-a i ubio 16 naših kolega. U 2 sata i 6 minuta kod spomenika Zašto u Tašmajdanskom parku održan je pomen stradalim radnicima RTS-a. Poštu su im odali članovi porodica, kao i rukovodstvo i kolege iz RTS-a, predstavnici novinarskih udruženja, ministar Nikola Selaković i drugi. Minutom ćutanja odata je pošta ubijenima. U ime porodica, brat ubijenog, Siniša Medića, je zamolio nadležne da se zgrada u kojoj su radnici RTS-a izgubili svoje živote i koja stoji kao opomena i mesto zločina, konačno pretvori u memorijalni centar za koji idejno rešenje odavno postoji. Okupljenima se obratila i novinarka Marija Mitrović, koja je te noći takođe bila u zgradi RTS-a u režiji Studija 1. Danas je Crveni krst u Belegišu sproveo još jednu akciju iz projekta HIL Zdravo starenje u prekograničnoj oblasti. U mesnoj zajednici u Belegišu građani su mogli da mere krvni pritisak, šećer u krvi, saturaciju, holesterol i trigliceride. Veliki broj sugrađana odazvao se na ovu akciju jer su na jednom mestu mogli da provere svoje zdravstveno stanje bez odlaska u dom zdravlja. Ovaj projekat počeo je da se sprovodi u martu mesecu ove godine u saradnji sa Crvenim krstom Vojvodine i Crvenom krstom Federacije Bosne i Hercegovine, a finansiran je od strane Evropske unije. Projekat HILS provodi se u organizacijama Crvenog krsta u 7 opština Sremskog okruga u Srbiji. To su Pećinci, Irig, Inđija, Sremska Mitrovica, Ruma i Stara Pazova i u 5 kantona u Bosni i Hercegovini. Sledeću akciju iz ovog projekta sprovešće u nedelju 28. aprila u Novoj Pazovi na manifestaciji koju organizuje Ribolovački sabor Linjak.
Odbojkašice Jedinstva sutra igraju, nadamo se, odlučujuću utakmicu finala play-offa Superlige Srbije protiv dobro poznatog Tenta iz Obrenovca. Nakon što su pobedile u prve dve utakmice, borba za superligašku krunu drugu godinu za redom počeće sutra u 19:00 u Hali Park u Staroj Pazovi. Ukoliko ne možete da dođete na odbojkaški spektakl, direktan prenos meča možete pratiti na programu RTS2. Vreme sutra promenljivo oblačno, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima, ponegde uz mogućnost grmljavine. Najniža jutarnja temperatura do 10, a najviša dnevna sutra do 19 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.